Poštovani gledaoci, dobroveče. Ja sam Mirjana Vladisavljev, a vi gledate emisiju Otvoreni ekran. Evo, poslednjih dana, poslednjih nedelja, ponovo je pokrenuta polemika u vezi sa bombardovanjem iz 1999. godine i posledicama tog bombardovanja. Mnogo se govori o tome da li se broj obolelih od karcinoma povećava upravo zbog bombardovanja, jer neki delovi naše države su tada bili bombardovani i osiromašenim uranijom, ili bi možda trebalo govoriti više o tome koliko smo mi zapravo i posle 17 godina izloženi ionizirajućim zracima i možda i neionizirajućim zracima i na koji način to utiče na naše zdravlje i šta država preduzima da se u tom smislu naše zdravlje zaštiti. Moja gošća večeras je primarius doktorka Željka Ilić, specijalista medicine rada, uža specijalnost radiološke zaštite. Dobroveče i dobrodošli. Hvala. Pretpostavljam da ste i vi ovih dana u medijima pratili ovu polemiku oko svega onoga što se dešavalo pre 17 godina. Da li smo mi, doktorka, na neki način zakasnili u ovoj priči? Pa ja čitavu priču sa osiromašenim uranijumom pratim od momenta kada smo trpeli bombardovanje. U to vreme ja sam bila zaposlena u Institutu za nuklearne nauke Vinča i bila sam rukovodilac tadašnjeg Zavoda za radiološku zdravstvenu zaštitu u Vinči. Tako da delovi laboratorije Vinče, znači laboratorija zaštite od zračenja, zajedno sa vojskom, neposredno još za vreme bombardovanja, naročito posle bombardovanja, obilazila bombardovane lokacije, rađena su merenja, kasnije je rađena i dekontaminacija zemljišta, rađeno je u okolini Vranja, znamo sve u Bratoselcu, znamo sve gde je bacano, u Reljanu, znamo lokacije, rađeno je čišćenje i u Crnoj Gori, ništa nije rađeno na Kosovu, najveća količina osiromašenog uranijuma je i ostala na Kosovu. Odnedavno imam informacije od koleginice i kolega koje rade u Prištini, doduše radiologa. Oni traže pomoć jer i oni primećuju veću incidencu kancera. Trenutno je kod nas incidenca kancera oko 2%, a u Evropi oko 0,5%. Sad, šta je učešće i šta sve izaziva kancer, to je sad sasvim jedna druga priča. Ne možemo govoriti samo o osiromašenom uranijumu. Osiromašeni uranijum je bačen. Šta je zapravo osiromašeni uranijum i kako on utiče na naše zdravlje? Uranijum je u stvari otpad koji ostaje kada se istroši uranijum. Da vas sad ne zamaram, uranijum 235, 238, vama, vašim gledalcima, to ništa ne znači. Ali to je uranijum iz koga je utroškom energije u nuklearnim reakcijama ostaje praktično otpad i osiromašeni uranijum je jako popularan da se baca i sklanja i gađa. Na neki način se vrši sklanjanje otpada, rešavaju se tog otpada, a takođe je on vrlo težak, ima vrlo veliku specifičnu težinu i onda kad pogodi metu, on je izuzetno razoran, razara je, ali se u tom razaranju on raspršuje u aerosolne oblake i ti oblaci putuju veoma daleko. Evo mi da se malo približimo sadašnjici. Januara meseca su Francuzi i Norvežani objavili da se radioaktivni oblak nepoznatog porekla kreće nad Evropom. I izmerene su povećane doze. Još uvek se ne zna tačno odakle je ta povećana radioaktivnost. Pretpostavlja se da je došlo do pomeranja u Barencovom moru, to su neke špekulacije, da se u Barencovom moru jedna od nuklearnih podmornica ruskih pomerala na dnu mora i da je dospela. Znači, sve što dospe u životnu sredinu, ono ulazi u lanac, znači voda, vazduh, zemljište, teško odatle izlazi, a nešto što živi milionima godina i desetinama hiljada godina, to 4,5-5 miliona godina povremena poluraspada, to ostaje zauvek. Da, ali vlada Srbije je spremna da finansira i podrži osnivanje nacionalne laboratorije za istraživanje posledica NATO bombardovanja. Ja vas opet pitam, dakle, to je kao neka najnovija vest. Koliko je sada to opet posle 17 godina i na koji način to možda doprinese? Mi jesmo bili bombardovani od strane NATO, mi smo primili određenu tonažu, procene se kreću. Neki kažu da je 5, neki kažu da je 15. Procenjivali smo sabiranjem letova i količinom. Znači, mi u stvari
ne možemo sa sigurnošću tvrditi koliko je toga palo. Mi znamo da je palo i znamo gde je palo. Mapirana su sva mesta gde je palo. I kao što ste rekli, tamo je izvršena dekontaminacija. Izvršena je dekontaminacija, ali vidite, dekontaminacija je vršena kasnije. Znači, onog trenutka kad je to palo, to se raspršilo, to je kontaminiralo okolinu, kontaminiralo je zemlju, vodu, vazduh. I skoro su bila objavljeni neki podaci za koje ja smatram da su tačni. Dozvoljena doza 80 bekerela radioaktivnosti za organizam. Mi, otprilike, imamo 250-230 puta veću dozu u telu i okolini. Znači, šta je u okolini, šta je u telu, unosimo vodu, udišemo vazduh, ima je u zemljištu. Znači, naše područje jeste zagađeno jer ti aerosoli su putovani. Ali da li je zagađeno samo zbog NATO bombardovanja ili postoji neki drugi izvori zagađenja? Mi smo, evo, u Novom Sadu je bila, neposredno posle bombardovanja, bila jedna emisija u kojoj je učestvovao i Božo Dalmacija i koji je govorio o tome koliko je pahova ušlo i šta je sve ušlo kad je bombardovana naftna industrija. Da. To su takođe izrazito kancerogeni. Za ionizujuće zračenje je karakteristično da je ono najjači mutagen u prirodi, od njega nema jačeg i on izaziva i genetske poremeće i kancerogenezu. A vidite, onog trenutka kad je završeno bombardovanje, jedna ekipa, da ne kažem, stručnjaka, glupo reći za ljude koji su ti prijatelji, ja sam bila u toj grupi, mi smo napravili neki plan koji smo prezentovali tadašnjem ministarstvu nauke koje je bilo i zaštite životne sredine, koje je bilo za to zaduženo, neki predlog šta raditi. Od svega toga znam samo da je Karajović u jednom periodu, da su oni radili u Vranju, uzorkovali su u populaciji krvi, radili su hromozome i mikronukleuse. Međutim, tu nije bilo takozvane nulte doze. Znači, mi nismo znali kolika je bila koncentracija i kolika je bila učest, ne koncentracija, nego učestalost hromosomskih aberacija mikronukleusa pre bombardovanja. Tako da ti podaci nisu baš bili mnogo validni, ali smo imali čitav plan, napisan predlog plana sa, kako ja kažem, hodogramom šta bi trebalo raditi, kada i u kom periodu. Država u to vreme nije bila zainteresovana, došla je 2000. godina, bilo je drugih prečih stvari, nekako za ovo nikad nije bilo novca, a bojim se da je sada za bilo kakvo istraživanje i traženje uzroka malo kasno, a ono što imamo, imamo epidemiološke podatke, znači mi sada trenutno imamo, rekla sam, koju incidencu, to kad vi prevedete u brojke, brojke su poražavajuće, oko 35.000 novo otkrivenih kancera na godišnjem nivou, a oko 20.000 je sa smrtnim ishodom. Da, ali vi ste ovaj napravili to poređenje sa nekim državama u Evropi ili u Evropskoj uniji. Da li sad to zavisi od načina života? To je vrlo loše poređenje. Znači, ja samo pričam o epidemiološkim podacima zato što mi smo jedina zemlja Evrope koja je bombardovana. Da. I jedina zemlja Evrope koja je bombardovana s tim s čim je bombardovana. Pa onda mi imamo i drugih problema. Naše stanovništvo živi mnogo gore nego što je živelo. Da. I mnogo gore nego što živi većina ostali deo Evrope. Naš zdravstveni sistem ima veliki problem sa preventivom. Kod nas se preventiva zapostavlja. Vidite, kad pričamo o zaštiti od zračenja, od ionizujućeg, pa sad i neionizujućeg, onda mi tu pričamo o dve grupe ljudi. Mi pričamo o ljudima koji su populacija, opšta populacija, za koji važe jedne dozvoljene doze od 1,5 do 2 milisiverta, a i pričamo o profesionalcima koji ulaze u zonu rizika od ionizujućih zračenja, oni imaju dozvoljenu dozu 10 puta veću. Znači, on zna da radi na takvom radnom mestu i on sme da primi čak 20 milisiverta. I sad kad mi pričamo o tome, znači, ljudi dobijaju pri tome incidenca profesionalnog kancera kod ljudi koji su izloženi delovanju ionizujućih zračenja je čak nekad manja i uglavnom je manja nego što incidenca u populaciji, jer su ovo ljudi pripremljeni, obrazovani, obučeni za rad u takvim uslovima. Takođe, naša populacija je trpela i druge uzroke kancera. To sam htjela da vas pitam, izvinite ako sam vas prekinula, dakle, nešto što se desilo pre bombardovanja 12-13 godina, je li tako? Pre bombardovanja Černobila. Pa vidite, 86. Ono što je jako karakteristično kancerogenezu koja je izazvana ionizujućim zračenjem, da ono ima jako dug latentan period. Da. I tek 10-15 godina posle Černobila su počeli da se isporučuju kanceri, pre svega tiroidne žlezde. I primećen je izuzetan porast kancera tiroidne žlezde, naročito kod mladih žena.
Za kancer koji je izazvan ionizujućim zračenjima potreban je dug latentan period. I nama praktično sada kreće u stvari povećanje broja kancera, ali takođe moram da malo stanem u zaštitu ionizujućeg zračenja koji se bavi maltene ceo život. Znači, možda se vi sećate Golfskog rata, tamo je ogromna količina uranijuma je bačena na tenkovi i tako dalje. I kad su rađene naknadno istraživanje, Amerikanci su ustanovili da je stres sa preko 60% učešća bio uzrok kancerogeneze. Jer stres izaziva promene i u lučenju žlezda sa unutrašnjim lučenjem i dešavaju se velike promene u organizmu stresa. I to je sad već dokazano, kvantifikovano. Ljudi se ozbiljno bave stresom, naročito stresom na poslu. I poznato je da on izaziva određene zdravstvene posljedice. Tako da i loš način ishrane, i loš način života, i kontinuirani stres. Pušenje. Naprimjer, niko ne razmišlja o kumulaciji efekata nikotina. Porast hvamocelularnog karcinoma pluća je takođe evidentan. Tako da nije samo ionizujuće zračenje odgovorno. Uzrok, da. Vidite, ja ne pratim mnogo blisko više ovo šta se dešava. Smatram da je prosto neko vreme propušteno, da je mnogo više moglo da se uradi i trebalo da se uradi ranije. I smatram da ovo je meni nekako, ova kampanja da se napravi nacionalni centar za... Da, samo ja da proverim kako će se zvati. Ne znam kako bi trebalo da se zove. Nacionalna laboratorija za istraživanje pozicija NATO bombardovanja. Ne znam šta bi bio sadržaj, šta bi bila tema. Zato što, ionizujuće, mi još uvek ne posjedujemo markere. Kao što postoje markeri za tumore, mi nemamo markere za ionizujuće zračenje. Mi se u oblasti medicine rada, mi koji se bavimo radiološkom zaštitom, koristimo brojnim metodama i kvantifikacijom doze koju je primio organizam. Znači, to je vrlo jedan složen posao. Tu je potrebno da postoji dokazana ekspozicija ionizujućem zračenju, da je taj neko obavio zdravstveni pregled, znači da je bio sposoban za rad, pa da je dobio da nosi dozimetar, pa da je imao izmerenu dozu, pa da se redovno javljao na periodične preglede, pa da su postojale promene u njegovom genetskom materijalu, pa da je dokazano bolje. Znači, postoji niz faktora koje prema zakonu treba neko da ispuni da bi mi mogli sutra da kažemo da on jeste profesionalno oboleo od ionizujućih zračenja, ali to uvek ide jako teško. Ja sam u svojoj praksi imala iskustvo sa jednim našim čovjekom s profesorom na Institutu za onkologiju, koji je bio strastven pušač. Dobio je kancer pluća i onda je bilo, ja sam tada radila u institutu Dragomir Karjović u Beogradu i bilo je natezanje oko toga da li je to profesionalni kancer ili nije. Pa koliko sam ja tvrdila da je on nastao kao posljedica izloženosti ionizujućih zračenja, naš tadašnji direktor i uvaženi profesor Vidaković je tvrdio da je nastao od pušenja. Međutim, na kraju ipak prevagnulo, pa smo rekli on jeste bio u ekspoziciji, ispunio sve uslove i on je, na primjer, dobio da je profesionalno oboleo. Jer mnogi faktori, ne možete vi... Da je samo u pitanju jedan faktor, da. Niti je to moguće dokazati da je samo od ionizujućeg zračenja nastao kancer. Da. Ali ono o čemu bih ja ovako kao laik ili tako sada više možda vodila računa nego o ispitivanju posledica NATO bombardovanja posle 17 godina, jesu ostali uzročnici. Pa evo, mi u Novom Sadu, u nekoliko navrata sam ja čak i ovim emisijama o tome govorila, imamo i dalje radioaktivne gromobrane. Koliko ti zaista, vi ste stručnjak, je li tako, koliko ti radioaktivni gromobrani mogu da loše utiču na naše zdravlje? Sve čime se nepravilno rukuje i sve gde se ne poštuju propisani standardi i procedure i gde se ne poštuje zakon, može da izazove štetne posljedice. Ne donosi se zakon tek tako. Radioaktivni gromobrani su davnih dana trebali biti skinuti. Donet je zakon o tome. Međutim, to prosto košta. Košta i skidanje, košta i smeštanje, košta čitav taj postupak uklanjanja radioaktivnih gromobrana košta. Ljudi su se dovijali na razne načine, pa su jednostavno, ja sam imala priliku da doživim dok sam radila u javnom preduzeću Nuklearni objekti Srbije u krugu Instituta Vinča,
jedno jutro osvanuo džak sa skinutim radioaktivnim gromobranima na putu, nekoga je bacio. Jer je smeštaj radioaktivnih gromobrana, znači ljudi koji barataju nuklearnim, odnosno radioaktivnim materijalima, oni moraju biti obučeni, to su ljudi eksperti, njihov posao je skup. Moraju biti plaćeni. Da ne pričamo o smeštaju tog radioaktivnog otpada. Da, gde se... Znači, jedini prostor u kojem se smešta radioaktivni otpad je javno preduzeće Nuklearni objekti Srbije. Tamo postoje tri hangara, H1, H2 i sad novi hangar H3, koji traže, hangar H1 i H2 traže dekomisiju i traže prepakivanje. Tamo je jedini, i to je privremeni prostor, naša država još uvek nije uspela da se dogovori oko toga gde će biti stalni smeštaj, ovo je na 17. kilometru od Terazija, nije baš mnogo zgodno, a i u javnom preduzeću Nuklearni objekti Srbije svedoci ste da je bilo nepoštovanje procedura, to je ono preduzeće u kojem su držali od novembra do januara meseca radioaktivnu burad na otvorenom, to je isto preduzeće u kojem je do te mere pala kontrola da je čovek ukrao kontaminiranu ciglu, pokušao da iznese. Hoću da vam kažem, kad se ne poštuju zakoni, pravila, procedure, uputstva, dešava se, sve može da bude opasno. Da. Evo sad već kad ste spomenuli Vinču, znamo da su Beograđani ovog leta imali problema, govorilo se da nešto gori u Vinči, da neki otpad gori, da se neki mirisi neprijatni šire iz Vinče. Šta se to zapravo dešavalo? Znate kako, Vinča vam je dođe neki sinonim. Vinča je jedno prelepo mesto na obali Dunava, u opštini Grocka, koja je prelepa. I tu je najstarije naselje, ako ste čitali Vinčarsko. Ono je bačeno u senku sa dve deponije, gradskom deponijom koja je gorela i deponijom praktično radioaktivnog otpada u javno preduzeće, odnosno institutu Vinča. Pa vidite, kad se nagomilava đubre jedno na drugo, ono na visokim temperaturama, ono se naravno raspada, stvaraju se gasovi koji se samo zapale. I to je prosto reakcija koja je nekontrolabilna i to se prosto dešava. E sad, nisu bile toliko visoke temperature ranijih leta. Ja sam tamo radila preko 20 godina i znam da je to sad, od kad se ja sećam, prvi put da je bio požar tih razmera, manjih je verovatno bilo i ranije. Ali to je prosto reakcija koja nije kontrolabilna i oni nisu ni mogli to da ugase, jer su se tu verovatno javili metan i ostali gasovi koji su lako zapaljivi, a i znate kako đubre ima, lako gori, to se slaže jedno na drugo, inače ta deponija je ogromna. Dobro, gorela je deponija u Novom Sadu nekoliko navrata ovog leta, tako da smo i mi osetili neke mirise, ali možda nismo bili toliko zabrinuti kao Beograđani, jer nije u blizini, jel tako, Vinča. Ali ono o čemu se dosta govori, ne samo u posljednje vremene, nego godinama, da li Srbija treba da ima nuklearnu elektranu, koliko bi to bila opasnost, upravo zbog ovoga o čemu ste vi sada malo pregovorili, da se mi možda malo nemarno odnosimo prema nekim vrlo bitnim stvarima vezanim za sve te opasnosti koje nosi ionizirajuće zračenje. Međutim, da li nama treba nuklearna elektrana? Evo, to je jedno pitanje, jedno od pitanja. Pa, vidite, ja nisam stručnjak za tu oblast, ali ono što ću da vam kažem, mi imamo u okolini, u vrlo bliskom okruženju, imamo nuklearke. Da. Nuklearke su odlično rešenje za siromašne zemlje energijom, kao što smo mi siromašni, mi nemamo energetske izvore bogate, tako da verovatno bi trebala država u neko dogledno vreme da razmišlja, ali pre nego što o tome razmisli, morat će prvo da popuni redove stručnjaka kojih više nema. Iz instituta Vinče su ljudi odlazili, institut je desetkovan tamo, odavno više nema ljudi koji bi bili spremni i sposobni da naprave nuklearku. Možda nova generacija koja dolazi, izuzetnih mladih ljudi koji se zapošljavaju u Vinči, možda će se među njima neko i naći, ali vidite, oni ne mogu ovde da se obučavaju, jer je naš reaktor praktično u nultom stanju. Iz njega je, znate da je 2011. da je završeno odnošenje goriva iz prvo odneto gorivo, pa je onda odneto ostatak osiromašenog goriva, bio je najveći transport ikada u Evropi. To je uradilo javno preduzeće Nuklearni objekti Srbije, da pohvalim, bez i jednog incidenta. I mi takve stručnjake praktično više nemamo. A znam da je, kad su otvarani, kada je bilo u Briselu razgovora na temu energetika, da li je poglavlje 15 ili 13, nemojte me držati za reč,
da je tada kao velik problem postavljeno pitanje što naša država još uvek nema inspektora za nuklearnu sigurnost. U našoj zemlji je nadležno... Ali zašto nema? Već, vi ste malo pre spomenuli da smo mi jedina država u Evropi koja je bombardovana, znači, mislim, posljednjih decenija, a nemamo... Evo zašto nemamo... ...takvu vrstu inspektora. Vidite, nuklearni inspektor bi trebao, odnosno inspektor za nuklearnu sigurnost, bi trebao da bude raspoređen na radu ministarstva. Plata koja je tamo njemu trebala biti data je tako mala, da za to prvo mora da bude zaista stručan čovek i mora da bude neko ko ispunjava brojne uslove, jer je on neko ko nas predstavlja pred svetom, pred Evropom i tako dalje. Pa u početku izgleda nisu uspeli da nikog nađu, a sada znam da je konkurisao i da je podneo zahtev da bude imenovan za nuklearnog inspektora jedan kolega kojeg odlično poznajem, dobio je povratno pismo od nekog saradnika iz ministarstva da oni nisu zainteresovani za to, da to nije u njihovom delokrugu rada, a jeste. I da se obrati direktno vladi. Uvijek je da je država potpuno digla ruke od razmišljanja, mi imamo regulatorno telo, znači mi sve ono što Evropska unija traži od nas i što sve traži od nas, mi smo vraćeni jedno vreme do 1999. nismo bili... Naravno, bili smo izopšteni, da, i svih institucija. Vraćeni smo, nismo više izopšteni, pratimo standarde, ljudi vredno rade, ekipa ljudi koji se bave zaštitom od ionizujućeg zračenja vredno radi, ali u toj oblasti dolaze na čelo rukovodeća mesta, dolaze ljudi koji nisu stručni za te oblasti, pa je tako javno preduzeće ima VD direktora, ono je u VD stanju 7 godina. Zadnji VD direktor je, ja mislim, 4. godinu sedi u VD stanju, iako zakon takvu situaciju ne prepoznaje. Drugo, nije ni stručnjak za tu oblast, nije ni izabran po konkursu, prosto je čovek imenovan, našao se tu. I vidite, kad ti nemaš ljude, sad neću odoliti, morat ću da kažem, postoji nešto u psihologiji što se zove Dunning-Kruger sindrom. A on kaže ovako, kad sednu nekompetentni ljudi, da donose važne odluke. Oni prosto donesu odluku na zapanjenje i na iznenađenje kompetentnih. Ovi se povlače, u povlačenju stručnih ljudi prepuštaju se, pitaju se šta se to zbiva. Odjednom počne ceo sistem da se urušava. I mislim da bi u oblasti ionizujućeg zračenja i u regulatornim telima i svugde gde se to donosi, država jako brzo, pre formiranja nacionalne laboratorije, trebala da vidi ko se uopšte bavi i kome je poverena ova oblast? A to sam ja htjela da vas pitam. Dakle, u čijoj nadležnosti je zaštita građana od... Vidite, nije u nadležnosti tamo gde bi trebalo da bude. Mislim da smo mi jedina zemlja u Evropi, a možda i na svetu, gde zaštita od ionizujućih zračenja nije u nadležnosti Ministarstva zdravlja. To je neverovatno. Nije u nadležnosti Ministarstva zdravlja. Malo je nelogično, zaista. Totalno je nelogično. Naš regulatorno telo, naša agencija za zaštitu od ionizujućih zračenja i nuklearnu sigurnost Srbije, skraćeno je, mi zovemo i Odmila Srpna, iako ima skraćenicu AZZ i AZS, Srpna je u nadležnosti, nećete verovati, Ministarstva poljoprivrede. Dobro. I radijacioni inspektor, onaj koji kontroliše izvore zračenja, je u nadležnosti Ministarstva poljoprivrede. A nuklearna sigurnost i nuklearni inspektor bi trebao da bude u nadležnosti Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Oni su rasprili... A životna sredina? Pa, evo ja vam sad kažem kako to izgleda. Da. Pored toga, sve bi to bilo lepo da ima ljudi, ali recimo inspektora radijacionih nema. Tamo je svedena knjiga na dva slova. Tamo nam je naš dugogodnišnji inspektor Slaviša Simić, ko odlično poznaje posao, radi Tanja, radi njih dvoje, troje, mi ih svi znamo. Ljudi prosto da su oktopodi ne bi uspeli da postignu, da odrade to sve što treba da se odradi. Naša agencija je regulatorno telo. Na čelu agencije su ljudi koji nisu iz struke. Ima ljudi koji su u struci, koji obavljaju, stručni saradnici su, ali znate kako stvari izgledaju kad ti odeš, na primjer, tamo gde treba da se izboriš za, na primjer, na generalnu skupštinu, kad se sedne, vrlo je dobro da sednu ljudi koji bar govore strani jezik i bar poznaju materiju. On može da povede stručnog saradnika, ali nema tog stručnog saradnika koji će govoriti umesto onog koji treba da govori. Da. Tako da...
Malo bi trebala država, evo ja krajnje dobronamerno, ja sam pred krajem svoje karijere profesionalne i živela sam 20 i više, skoro 30 godina život u zračenju sa takozvanim, kako sam odmila jedne druge zovemo, zračićima i previše sam dugo ovom. Mogu da vam kažem da je situacija sada, što se struke tiče, takva da nas ima jako, jako malo. Puno nas je umrlo. Naše kolege su podlazile, uglavnom od kancera. Da. Tako da više nema doajena radiološke zaštite, da im ne spominjem imena i sećam ih se uvek sa pijetetom i poštovanjem. Prosto nas je, dolaze novi mladi ljudi, ali je njihovo, oni se teško probijaju, teško se snalaze. Okruženje, što se struke tiče, nije više onako kako je bilo pre samo... Da, ali mi imamo i taj problem da nama zapravo stručnjaci odlaze iz države, posebno... Pa vidite, ljudi, medicinski radnici. Deca dobijaju bolje uslove. Da. Ovde se vrlo teško probijaju. Sistem je doveden do situacije da imate, u nekim trenucima je to vrlo apsurdno. Mi smo imali u ovoj javnom preduzeću imali period od više meseci da nije radio sistem rane najave akcidente. Ja ne znam zapravo ni da li sad radi. Iako je slučaj... A zapravo je to najbitnije nekako po mom mišljenju. Pa trebalo bi biti, ali kada je čovjek koji je vodio to, odlazi u penziju, 2-3 godine upozoravao, molio da mu se neko da da se obuče, onda je otišao u penziju, pa se selila laboratorija, pa nije bilo čoveka. Hoću da vam kažem, prosto ljudi ne shvataju, to je oblast zaštite od ionizujućeg zračenja je preozbiljna oblast da bi se njome bavili ad hoc. To mora da postoji kontinuitet i pazite, najregulisaniji rizik kada pričamo o medicini rada, o izloženosti rizicima, najbolje regulisana oblast zakonski je oba zaštita od ionizujućih zračenja i ljudi koji su profesionalno izloženi ionizujućim zračenjima, oni prolaze najrigoroznije zahteve. I nije to slučajno, kako da vam kažem. Da. Ali vidite, ne pišu se ni zakoni, ni uputstva, ni procedure da bi bili na papiru. Čim se nešto ne primenjuje, napravi se rupa, to... Nije dobro ni da bude iznimak. Prosto, ja stalno govorim radiolozima, nemojte raditi bez zaštitnih sredstava. Nešto nije u redu ako 20 njih koji rade u istoj angiosali ima dozu ispod 1 milisiverta, a neko ima dozu od 15. Tu nešto ne štima. Znači, ili se... Završite, da. Ili se ne pridržava procedura, ili ne nosi lično zaštitno sredstvo, ili... Postoji neki treći problem. I mi pratimo to. I kad nam skrenu kolege pažnju da je visoka doza na dozimetru, rade se ciljani pregledi. Znači, mi ciljano određujemo, gledamo o čemu se radi, ta se populacija jako prati. Sa stanovništvom je situacija potpuno drugačija. To sam tada vas pitam, koliko su pacijenti ugroženi baš zbog svega ovoga o čemu vi govorite? Koliko mi sada, ako idemo na... mamografije ili ne znam, na neke... Što se tiče pacijenata, tu postoji takozvani Alara sindrom, tu se uvek ide sa najmanjom mogućom dozom koja može da da određeni efekat. Mi tu primenjujemo ne samo u dijagnostičke svrhe ionizujuće zračenje, primenjuje se i u terapijske svrhe, tu se ide ciljano sa visokim dozama, znači pacijenti su jedna sasvim druga grupa. Decenijama se priča o zračnom kartonu koji treba da zaživi u zdravstvenom sistemu Srbije. To je nekad bilo, koliko se ja sećam. Pa bilo jedno kratko vreme. Jel' tako? Jedno kratko vreme, su se to poštovalo. Kako da vam kažem, postoje načini da zaživi sve u najboljem mogućem standardu i obliku. Da se reguliše u nekom smislu... Za to je potrebna politička volja, dovoljan broj stručnjaka, odnosno dovoljan broj stručnih ljudi, i propisi koji će terati sve nas da ih se pridržavaju. Ali dobro, mi sada težimo, je li tako, pred vratima smo, na samim vratima, na pragu Evropske unije. Dakle, mi moramo ispuniti te neke standarde koje su i druge države ispunile. Ali, evo, iz ove priče
Ja se nadam. Vi s jedne strane govorite da imamo stručnjake i da jesu neki standardi ispunjeni, ali opet s druge strane postoji ta neka sumnja da smo mi daleko, daleko od onoga što bi trebalo da... Da sistem funkcioniše, mi ne bi imali sumnju, nego bi mi u svakom trenutku imali kompletnu informaciju. Do te mere su sada razvijeni informacioni sistemi i tehnologije na tom nivou da mi možemo, vi ne bi verovali koje vrste dozimetara i koje vrste dozimetrije i lične dozimetrije se primenjuju. Šta sve postoji da prati dozu, ja pretpostavljam da neko u ovoj državi brine o tome da to sve funkcioniše na adekvatan način. I smatram da ono što objave, da je tačno i da mu treba verovati. Da, ali vi ste spomenuli Agenciju za zaštitu od zračenja. Dakle, ona je formirana, to je naše regulatorno telo, donosi zakone, ono prati primjenu zakona, ono radi, tamo se dobijaju ovlašćenja za rad, kontroliše se to, podnose se zahtevi, mi tu agenciju imamo. Ona možda nije dovoljno, se o njoj ne priča u javnosti, možda ona ne koristi sve svoje mogućnosti da bude prepoznatljivija, ali ona postoji i svi koji žele da se bave radijacionom delatnošću u Srbiji znaju da moraju da zakucaju na vrata agencije u Masarikovoj, u Beogradu, u Beograđanki, da podnesu zahtev, da dobiju sve što im treba i da krenu da se bave radijacionom delatnošću. Propisi su veoma strogi, od kvadrature, od debljine zida, od toga kakvi treba da budu šeldinzi, kako, znači postoje procedure, postoje, usaglašeni su sa ovim propisima i regulatornim propisima Evropske unije. E sad, primjena, pretpostavljam da imamo da se kontroliše i da verovatno treba i povećati broj inspektora. Pa bi možda bilo manje sumnji, ovako je jako loše da ljudi stalno imaju sumnju u to šta je oko njih. To je jako, to je loše. Evo, uključit ćemo i gledalce, jer imamo praktiku da uključimo gledalce, ali pre nego što uključimo gledalce, poštovani gledalci, broj telefona je 021-522-733. Ja opet postavljam pitanje da evo ovih posljednjih dana se pokrenula ta priča šta se dešavalo pre 17 godina, a zapravo mi ne govorimo o tome šta se danas dešava i koje su to sve opasnosti kojima je svako od nas izložen. Zbog čega? Evo, pitam vas, zbog čega sada se nekako skreće opet priča na taj osiromašeni uranijum? Na samom početku, pretpostavljam da su nas gledalci od samog početka gledali, govorili smo o tome šta je urađeno, šta nije urađeno, koliko to može da... Vidite, vi rekli da je nešto u povećanju i da nešto raste, vi morate da imate neko nulto stanje. U našoj državi, staroj Jugoslaviji, znam da je postoji jedinstven registar za kancer, da je Vojvodina imala svoj registar, to znam. Za Kosovo sam potpuno sigurna da i danas nema registar za kancer. Što se tiče Srbije, da ne kažem muža Srbije, kako smo tada bili podeljeni, nisam sigurna da smo mi imali u jednom periodu ranije usaglašen jedinstven registar vođen na identičan način. Znači, mi ne imamo neko nulto stanje da bi mi videli. Mi samo imamo, opet kažem, epidemiološke podatke i ono sve, to su podaci kad se sabere, svaka godina pišu se izveštaji pa se onda kaže toliko je obolelo od ovoga, toliko od ovoga i primećeno je povećanje u odnosu na raniji period. Što se etiologije, što se uzročnika tiče, oni su sigurno višestruki, brojni, različiti. Kako da vam kažem, pričalo se i o Černobilju. Mi smo imali veliku sreću, nas su zaštitili praktično Karpati, nije došlo onoliko koliko je moglo da nam dođe. Ali ja se sećam i tada, meni je bilo vrlo nejasno kad je rečeno kako treba da se salata stavlja, na primjer, u zamrzivač. Ili da se drži u vodi i ne znam, sirćetu i šta je već. Ja sam tada imala malo dete, ja sam se penjala da tražim stare udžbenike iz fizike po tavanu, sam znala da sam učila nešto sasvim drugo iz fizike vezano za raspad i za ionizujuće zračenje, mi tada nešto nismo dobili pravi i adekvatan savet. Smatram da je za NATO bombardovanje trebalo to uraditi vrlo neposredno po izvršenom bombardovanju.
Sada, posle 17 godina, mislim da mi možemo samo sabirati epidemiološke podatke i da bi trebali da se pobrinemo na preventivi. To sam htjela da vas pitam. Kako? Znači, šta podrazumeva preventiva? Mi bi morali naš sistem zdravstvene zaštite od kurative i od lečenja napraviti radikalan zaokret ka preventivi, baviti se najmlađim našim uzraštajem preventivno. I što se tiče načina života i načina ishrane, i što se tiče loših navika, i što se tiče pušenja, i što se tiče gojaznosti. Znači, mi bi morali debelo da se obrnemo prevenciji. I mislim da se o tome previše priča, a da naš zdravstveni sistem je jako trom. To smo jasno videli šta se desilo sa medicinom rada. Specijalisti medicine rada su u ovoj državi postali raritet, nema ih. Vi ako ukucate samo, pogledate medicinu rada Novi Sad, ne treba da idete dalje, pa ćete videti koliki je broj specijalista medicine rada koji su ostali da se bave preventivom, koliki su prešli da budu izabrani lekari i koliko lekara opšte prakse radi medicinu rada. Medicina rada je jedna vrlo ozbiljna specijalizacija sa brojnim subspecijalizacijama i zaboravlja se da se ona bavi aktivnim stanovništvom, radno aktivnim, koje stvara dohodak. Zaboravlja se kolike su štete samo od apsentizma zbog bolovanja, zbog povreda, zbog profesionalnih oboljenja. Nekako je medicina rada došla u zapećak. Pa gde nam je rad i radnici i koji imamo probleme, ne bi digresiju da pravim, ni ne čudi, je li tako? A mene kao starog specijalista medicina rada ne čudi, da. Da, je li tako, nekako, nije tema, je li tako, zakon o radu i položaj u kojem jesu zaposleni. Ali bi bilo dobro da se jedna emisija posveti baš, ne bi možda bilo loše. Vidite, specijalista medicina rada na zapadu je izuzetno poštovan lekar. Oni, naročito osiguravajuće kuće, sklapaju ugovore sa specijalistima medicine rada, jer oni odgovaraju za zdravlje radne populacije i tamo gde se stvara profit, poslodavac debelo želi da ima zdravog radnika. Nisu to odnosi kao što ovde viđamo, odnosi pelena i tako dalje. Da, to ste dobro rekli, da bi trebalo jednu emisiju posvetiti samo tome da sad ovaj, jer nemamo toliko vremena da načinjemo sada tu temu o položaju radnika u Srbiji i svim problemima sa kojima se suočavaju i koliko mi zapravo brinemo o zdravlju te populacije koja nam je vrlo bitna za funkcionisanje. Preventiva je najbitniji deo zdravstvenog sistema svake zemlje. Da. Ali evo, dok se neko ne uključi, pretpostavljam da ipak gledaoci gledaju, možda nisu navikli da me gledaju četvrtkom, ali evo mene i večeras ovde u ovoj emisiji, da će se ipak neko uključiti sa nekim pitanjem, pretpostavljam da ih tema zanima, jer vidim da ljudi jesu pomalo zbunjeni i zaplašeni svim ovim pričama o osiromašenom uranijumu, a zapravo mi smo sada više izloženi možda tim zracima ionizirajućim, za koje vi ste spomenuli taj neki radioaktivni oblak koji se pojavio nad Evropom, ali govori se i o štetnom uticaju neionizirajućih zraka. Pa evo da, ako možete da nam kažete koliko su zapravo i ti zraci štetni. I neionizujući i ionizujući zračenje su elektromagnetne, oni su na istoj frekvenciji. Nama je možda iz te grupe neionizujućih zračenja možda se najviše priča o posljedicama mobilne telefonije. Ono što je u svetu sada se zna, postoje brojne epidemiološke istraživanja na temu uticaja mobilne telefonije na ljudski organizam i to pre svega istraživanja koje naručuju kuće koje proizvode mobilne telefone. Da, ako možemo samo da prekinemo pa ćemo se vratiti na ovo jer mislim da imamo nekoga na vezi. Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Ja sam Zoran iz Novog Sada, htela sam da postavim pitanje doktorki, šta je sa preventivnim pregledima u smislu skrininga za karcinome i da li zna nešto o tome? Dobro. Dobro. Hvala vam lijepo. Hvala vam na pitanju. Što se tiče screening pregleda za karcinome, dojke i sve ostale, oni se rade u kućama koje se inače bave. To su pre svega onkološke kuće. Da. Ja se bavim zaštitom od zračenja, znači potpuno jednom drugom oblašću. Ja nisam iz oblasti, ne bavim se ja snimanjem. Onkologije, da. Nisam ni radiolog, ni onkolog. Ja se bavim sa
suprotne strane, ja radim, ono što je moj posao su preventivni periodični pregledi lica koja vrše te screening preglede. Da, da, tako koji da su ja, izloženi, je li tako? Koji su upravo izloženi, ja se bavim lekarima koji to rade i drugim osobljem, na primjer. Tako da ja zaista taj deo ne pratim. Ja ono što pratim, mene zanima kolike doze prime ti lekari vršeći i medicinsko osoblje, ili tako? Vršeći te screening preglede, tako da stvarno ne bi znala. Bavim se radiobiološkim efektima ionizujućih zračenja i za profesionalce i za populaciju, mnogo manje za populaciju tu i za pacijente. Uglavnom se bavim, ja sam specijalista medicine rada. Ljudima koji su zaposleni, jel tako, ne bi znala u toj oblasti. Da, i to jeste zanimljivo pitanje. Pokušat ćemo možda jednu emisiju da posvetimo tome, da se vratimo na neionizirajuće zračenje. Ono što su oni videli, oni su videli, dokazali, slikali, utvrdili da postoje termovizijom, utvrdili su da kod dugotrajnog prislanjanja telefona se javljaju promene u mastoidima izazvane zračenjem, jer tu postoje i parazitsko X zračenje, infracrveni zraci, brojni zraci drugi. I oni izazivaju promene, zagrevaju mastoid, to na duže vreme može da izazove promene na mastoidnom tkivu i u kosti. Tako da nisu telefoni neštetni. Bezazleni, da. A posebno postoji pitanje ekrana. Svi ljudi koji više od 4 sata provode pred monitorom ekrana, pred računarom, podležu zakonskoj regulativi i obavezne preventivne periodične preglede za rad sa ekranima. To je država utvrdila i licima. Ali deca nam sede pred ekranima više od 4 sata. Deca su u nadležnosti roditelja. Mislim, a mi ne možemo često, ja ne mogu sa unukom da se izborim koji otima mobilni telefon, želi da gleda crtani film. Tako da je to ozbiljan problem i to je... Da, imamo ponovo nekog na vezi. Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče i pozdravljam vas i vašu gošću. Hvala, gospođa, izvolite. Doktorica. Ako ste doktorica. Ja, molim vas, jeste doktorka primarius. Nisam gledala zbog utakmice početak, ali sad ću vam reći. Dobro. Svi doktori, većina doktora, su vrlo... razboriti, vrlo rečiti na televiziji, a kad odete kod njih, sačuvaj Bože, ne može dobiti jedan uput za ovo ili za ovo. Dobro, nije tema, gospođo, prekinući vas. Nemojte prodavati kestenje na televiziji, molim vas, doktori, smirite se već jednom. Dobro, gospođo, ovo je naša redovna gledateljka i redovno se javlja, bez obzira koja je tema. Malo ste, zbog utakmice koju ste gledali, malo ste promašili. Mi večeras govorimo o zaštiti od zračenja i štetnosti ionizujućih, ispravite me, i neionizujućih zračenja. Tako da ste malo promašili temu, ali dobro, nema veze. Dakle, još uvek govorimo, je li tako, o neionizujućim zračenjima. I kako, vidite, da. I ljudi podležu pregledima, tu je težište pregleda je na promjenama na očima. I dugo, za ovo vreme koliko ja radim i koliko se bavim, tek od skora je donet zakon, pre par godina, ljudi se javljaju, rade se pregledi, prate se promjene. Prosto potrebno je da se skrati boravak za ekranom, da se prave pauze, da se oči odmore i uopšte da se udalji čovek. Da. Sad imamo takozvane low radiation ekrane gde je parazitno zračenje, nekada je bilo do 2 cm x zraka, sada je to svedeno na minimum. Bez obzira što se tehnologija popravlja, ipak treba praviti pauze pri radu na ekranu. Da, i onda roditeljima samo da skrenemo pažnju da ipak pokušaju da se... Da se bore kako znaju. Da, da, izbore sa decom. I podele ostalima savjet. Jer postoji, evo, lepo je vreme, Miholjsko leto, pa da se prisetimo tih nekih dečih igara naših iz detinjstva kada nije bilo ni telefona, ni kompjutera. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Vasilije Kovačević iz Sremskih Karlovaca. Nisam, ne čujemo se baš najbolje, gospođe što se javila malo pre, gledala je utakmicu i ja sam isto tako gledao, nisam skroz u žiži, ali ako mi je jasno, radi se o zračenju. Jeste.
koliko smo ozračeni 99. godine. Molim? Koliko smo ozračeni 99. godine, sad se malo dižu tenzije. Dobro. I da li može neko da nam to objasni? Da li je to propast za našu generaciju i za našu decu? Dobro. Doktorka je na samom početku govorila o tome, ali evo ponovit ćemo. Ja sam mislila da na kraju, pošto pretpostavljam da nas mnogi možda nisu od samog početka gledali zbog utakmice, pa da ponovimo, dakle, ovih dana se ponovo pokrenula ta polemika oko bombardovanja i posledica bombardovanja iz 99. o osiromašenom uranijumu. Vi ste na samom početku emisije govorili koji su to delovi Srbije bili najugroženiji. I sad konkretno ovaj gledalac pita da li smo svi mi na neki način, da li svi mi trpimo posledice NATO bombardovanja. Mi smo, znači ja ću ponoviti, jedina bombardovana zemlja u Evropi, jedino je našu teritoriju bačeno osiromašeni uranijum. Taj osiromašeni uranijum je bacan uglavnom u južne delove Srbije, tačno se lokacije znaju i na Kosovu. Lokacije su obeležene, mapirane su, rađena je dekontaminacija, sklanjani su slojevi zemljišta, spakovano je sve to. Najveći problem je bio u trenutku bombardovanja zbog aerosola. Ljudi koji su bili tada služili vojsku, vojnici, koji su imali nesreću da budu u blizini bombardovanih tenkova. Zna se i koji su ljudi, nad njima je vojska sprovela istraživanja, znači rađene su analize zdravstvenog stanja. Mi smo u Vojvodini pretrpeli bombardovanje našeg NIS-a. Vi znate šta je bilo kad je rafinerija bombardovana. Da, i na neki način, da. Desilo se i hemije da je izbačeno dosta u vodu. Mi smo prošli kako nismo trebali da prođemo i sigurno je da će tu biti posledica. Da trpimo neke posledice. A kolike će biti, to je sad, kao opet kažem, ponovo ponavljam, epidemiologija će pokazati. Dobroveče, izvolite, još ćemo vas uključiti. Izvolite. Dobro večer. Izvolite. Molim vas, postavim jedno pitanje doktorki. Može, kažite. Interesuje me, kad dođu na televiziju, onda tako lepo pričaju, sve znaju da to ne, da to milina slušati. Kad odete u ambulantu, onda jedva možete da razgovarate sa lekarom. Dobro, opet mala greška, mislim što početka. Pa jeste li ova doktorka Ilić ne radi u ambulanti, tako da ste malo na pogrešnu adresu. Ja znam da ima mnogo nezadovoljnih i da ima problema u našem zdravstvenom sistemu. Mi smo mnoge emisije ovoj tome posvetili. Evo, obećavam da ćemo uskoro ponovo pozvati nekoga ko će govoriti o zaštiti pacijenata, ali mi polako moramo da privodimo kraj ovaj razgovor. Dakle, ponovili smo za sve one koji su možda gledali utakmicu ili nisu od samog početka gledali ovu emisiju da opravdana je tako zabrinutost. Pa po mom mišljenju jeste opravdana zbog mnogih elemenata koji utiču na zdravlje populacije naše, ne samo efekata bombardovanja osiromašenim uranijom. I mislim da, ponovo ću reći, nikad dovoljno često nije rečeno, preventiva je nešto čime se zdravstveni sistem Srbije mora početi baviti od ovog trenutka. Da, bombardovanje je bilo pre 17 godina, mi sada živimo već na neki način drugim životom, mada neki eto to nisu zaboravili i nikada se to neće zaboraviti. Pa ko je preživeo, teško da će moći zaboraviti. Da, i posebno i ovde u Novom Sadu, gde su i mostovi rušeni i sve ono što se dešavalo za ta tri meseca. Ali toliko će mi još dozvoliti iz režije da vas pitam. Dakle, postoji još jedna vrsta zračenja o kojoj se govori, ne znam koliko ste vi kompetentni ili koliko je to iz vaše oblasti, dakle, o UV zračenju i koliko opasnosti nosi i izlaganje suncu, ako možemo, evo, možda i nekoliko. UV zračenje je jedna vrsta neionizujućeg zračenja, postoji čitava skala, u zavisnosti od frekvencije se smenjuju vrste zračenja. Vidite, UV zračenje je nešto što je zbog izmene sastava zemljinog omotača postalo jako aktuelno i sa svim što govore dermatolozi da se treba jako paziti i čuvati UV zračenja, se ja slažem. Znači, opet preventiva. Preventiva. Imamo povećanje i malignog melanoma, imamo i melanoma centar. Znači,
Takođe, nikome kao specijalista radiološke zaštite ne savjetujem, sad će me ovi vlasnici solarijuma napasti gore nego što ovi napadaju lekari. Samo vi slobodno znači, to ja kažete. Ja sam ogorčeni protivnik. U Evropskoj uniji ja mislim da je već uvedena zabrana ogorčeni korišćena solarijuma, naročito na načine kako se ovde koristi. Smatram da je bolje biti bledunjav nego ožaren do te mere da aktiviraš ćeliju malignog melanoma koja je do tada mirno spavala. Maligni melanom takođe uzima svoj danak, znači UV zraci poslušajte, kad god opominju, kad daju izveštaj, čuvajte se UV zraka, znači maligni melanom je takođe u porastu. Prosto se izmenilo, klima se izmenila, izmenio se omotač. Da idem sad i dalje, kažu da se i osovina zemlje nešto malo menja. Ja kažem da je verovatno zato brže vreme protiče nego ranije, ali zaista od UV zraka i ovo miholjsko leto uživajte, ali ne morate baš ne moramo preterivati tako da kada je sunce može i sada biti opasno, a ne samo u julu i avgustu. Nadam se da me neće vlasnici solarijuma. Ne vidim zašto, dakle vi govorite kao stručnjak. Poštovani gledalci, mi smo ovaj večeras pre svega govorili o zaštiti od zračenja. Povod jeste bila ova ponovna priča o NATO bombardovanju i posledicama NATO bombardovanja. Nadam se da ćemo možda imati priliku da više govorimo o zaštiti radnika, jer to je možda i bitnija, aktuelnija tema. Ja vam se zahvaljujem što ste se odazvali pozivu i što ste bili gošće večeras u emisiji. Hvala vam. Dakle, tema bezbroj, kada je naše zdravlje u pitanju, bezbroj je tema. Mi ćemo se truditi da i u buduće pozivamo stručnjake koji će nam na ovako dobar i stručan način objasniti sve što se dešava. Hvala vam što ste nas gledali. Repriza je sutra, ne znam tačno kada, ovo je novi termin za mene. Uglavnom, sutra ćemo se ponovo videti u emisiji Otvoreni ekran koja počinje u 20.15. Govorit ćemo o živom zidu, a šta je živi zid, saznaćete sutra. Laku noć.